Tokom dana očekuje nas pad vazdušnog pritiska, tako da će u večernjim satima u većem delu Srbije biti kišovito. Prema prognozama meteorologa, u brdovito-planinskim predelima u toku noći očekuje se i provejavanje slabog snega. U našoj zemlji sutra osetno hladnije. Temperature biće i ispod prosečnih vrednosti za prvu dekadu maja. U prvom delu dana pretežno sunčano. Na oblačenje sa kišom i pljuskovima najpre će zahvatiti severne delove zemlje, a zatim će se proširiti na zapadne i centralne. Uveče i u toku noći zahvatit će i ostale krajeve. U toku noći na višim planinama kiša će preći u susnežicu i sneg. Duvaće umereni jak severozapadni vetar. Maksimalna dnevna temperatura od 18 do 24 stepena.